oceli, a ja se danima pitam, ti se to noćima pedliš, ništa ti ja nisam bitna. Možda mi udariš, šta? Da li imam simpatiju? Imam. A kako se zove? Nemam. Someone said if you don't like the male version of yourself, you should lower your standards. That's how I know you niggas really, really bro. Čast da vam predstavim nekog ko volim najviše na svetu. Šta radiš tu, žena? Ležem. Ležiš? Pa što ležiš? Pa lepo mi da ležem. A gladan sam, a ništa nisi spremila. Pa šta? Nema ništa u kući, a ceo dan nisam jeo. I to me zabao. E, aj nemoj da zajebaš, nego daj mi da jedem. Neću.